Najpoznatiji običaj koji se obavlja na Veliki petak jeste farbanje vaskršnih jaja, u kojem učestvuju i zabavljaju se pre svega deca. Na niškim pijacama ovih dana tezge su prepune jajima od kokošijih do guščijih. Cena kokošijih jaja od 10 do 15 ili 20 dinara ukoliko su u pitanju bela jaja. Za guščije jaje potrebno je izdvojiti do 120 dinara. Kako kažu prodavci ili sami kupci, cene su slične kao i prethodnih godina. Ništa se sine nije promenilo, već 4-5 godina unazad mi smo imali ista cena. Mi smo proizvođači, evo do sad sam prodala sve, idem kući, prezadovoljna sam sa mušterijama i šta da kažem drugo. Nije neka cena, samo je cena skočila na bela jaja, bila su. Kolike su cene? Pa bile su do 20, 15 do 20 dinara. 100 dinara komad gušće jaje. Jeste menjali cenu odnosno na prošlu godinu? Nismo, ista je cena. Nišlike su podelile sa nama i recept kako se najbolje farbaju jaja. Lukovina, čisto, prirodno, domaće, u koprivu možete isto domaće, mada uzmemo i malo farbu ovu, da malo čisto estetike, malo da ovo da bude lepo stilski onako ukrašeno, to je to. Jesam, kvesti. Kažete mi šta koristite kada farbate? Lukovina, isključivo lukovina i uvek lepo izađu. Evo neki recept kako se... Pa ljuski od luka, zatopi se uveče, ujutru nabacite jaja, umotite u čarapu onog već, kao što su nas bake učile, kuvate 10-15 minuta, stavite da se ohladi, skinete čarapu, obrišite budu šarena jaja i crvena. Domaćica prvo farba jedno crveno jaje, čuvar kuću, koje će čuvati do sledećeg Vaskrsa, a prvo jaje od prethodne godine treba da se zakopa u zemlju kako bi bila plodna i donela sreću domaćinima. Na dan Vaskrsa svi ukućani treba prvo da pojedu po jedno jaje, a tek onda da se posluže ostalom hranom.